Gradonačelnik Novog Sada Miloš Vučević posetio je kompaniju Monarh koja se bavi izradom korporativnih tekstilnih odevnih predmeta i opreme za ugostiteljske objekte, a na konkursu grada dobila je subvenciju od 500.000 dinara za nabavku laserske mašine za krojenje. Ko me nešto raduje najviše jeste činjenica da mi je Miroslav rekao da je podelio s nama da mu se vraća biznis, da se opet krenuo je veće narudžbenice, a direktno je pre svega vezan za uslužne delatnosti, najčešće za ugostiteljske objekte, za restorane, za kafiće, za objekte gde se pružaju taj vid privredne usluge, odnosno uslužne delatnosti, što znači da se privreda i taj sektor privrede koji je bio verovatno najpogođeniji od COVID-a, jer je u dobroj meri bio limitiran restriktivnim merama rada, opet oživeo, odnosno staje na noge. Ali kao što vidite, nije samo pitanje da radi neka kladionica ili neki kafeć ili neki restoran ili neki hotel. To povlači još 5-6 drugih pravnih subjekata, odnosno firmi koje rade. I sve to je jedan lanac koji čini privredu grada Novog Sada. Zaista sam zadovoljan, čestitam ljudima koji su učestvovali da provedu ovaj konkurs, da zaista, što bi rekao narod, ni po babu, ni po stričevima raspodele novac. Evo, možda vam kažem, Miroslav, nismo se ranije upoznali, nite član neke stranke, nit ga iko zvao, ni pitao, pa što i ti gluposti bilo da ne znam kome mi delimo pare, u životu se nismo ni videli, ni čuli, niti ga iko je nešto mu rekao da treba da uradi prethodno da bi dobio ovu pomoć, nego je dobio zato što je vredan, zato što ima inovativnost u svom poslovanju, preduzetnički duh i zato što upošljava ove naše sugrađanke, žene koje rade i koje naravno stvaraju neko dobro. Javni poziv za dodelu bespovratnih sredstava za podršku razvoja mikro i malih preduzeća i preduzetnika na teritoriji grada Novog Sada za 2020. godinu sproveden je u saradnji sa Regionalnom razvojnom agencijom Bačka. Moje saradnice iz agencije, Razvojne agencije Bačka, u saradnji sa saradnicima iz Gradske uprave za privredu, da su apsolutno u komisiji, znači zajedno formirano, ispoštovali sve moguće procedure i parametre onako kako je trebalo da se radi i ishod je bio znači 33 preduzeća koja su dobila novčana sredstva, odnosno namenska novčana sredstva. Ja se iskreno nadam da će ovakvi konkursi biti i dalje, da ćemo moći da pružimo podršku malim srednjim preduzećima, posebno u ovom periodu posle COVID-a i dosta njih je zaista pogođeno njihovo poslovanje. Tako da se nadam da će agencija, inače ja moram samo da istaknem da je Novi Sad jedan od 16 lokalnih samouprava osnivača Regionalne razvojne agencije Bačka i da će upravo zbog toga agencija uvek biti gradu na raspolaganju da zajedno sa njim se udružimo, da pružimo pomoć kome god je to potrebno, posebno kažem što se tiče ovog sektora. Vlasnik kompanije Monarh, Miroslav Krstanović, zahvalio se na podršci naglasivši da će mašina čija je kupovina subvencionisana doprineti boljoj proizvodnji. Zahvalio bi se agenciji, gradu, gradonačelniku na pomoći koja nam znači. U svakom slučaju 500.000 dinara za mašinu koja je koštala 3 miliona stvarno je bar nama značajan iznos koji će nam olakšati i ubrzati neke procedure i skloniti uska grla iz proizvodnje, samim tim povećati kapacitet, otvoriti mogućnost da isti broj krojača može da opslužuje veći broj ljudi u proizvodnji, tako da će to na kraju rezultirati i većim brojem radnika, većim profitnom maržom, i u principu olakšat će nam mnoge stvari što se tiče same proizvodnje. Prošle godine grad Novi Sad je u budžetu izdvojio 15 miliona dinara za podršku sektoru mikro i malih preduzeća i preduzetnika na teritoriji grada za nabavku mašina i opreme.